Kako je najavljeno, od 15. decembra BG Voz je uveo dve nove linije, Lazarevac-Ovča-Lazarevac i Lazarevac-Resnik-Lazarevac. Prema rečima Gorana Vesića, od danas je od centra grada do Lazarevca BG Vozom potrebno 63 minuta. Putovanje od centra Lazarevca do Vukovog spomenika će trajati tačno 63 minuta, od centra Lazarevca do Basove stanice se putuje 80 minuta pod uslovom da nije saobraćajni špic. Obezbedili smo 6 polazaka dnevno radnim danima, vikendom 4 polaska, kazao je Vesić. Obezbedili smo dve linije BG Voza, Lazarevac-Ovča-Lazarevac i Lazarevac-Resnik-Lazarevac. Te dve linije imaju 6 polazaka. Polasci iz Lazarevca su 6.08, 7.49, 11.08, 14, 16.50 i 18.40. Polasci ka Lazarevca su 4.47, 6.30, 7.50, 12.30, 14.50 i 17.40. Vikendom će ići 4 puta, znači 2 puta manje. I kao što vidite, sada je omogućeno da ljudi koji žive u centru Beograda mogu da rade u Barevu i Lazarevcu i obratno. Oni koji žive u Barevu i Lazarevcu da mogu bez ikakvih problema za 63 minuta od centra Lazareca ili za 35 minuta od centra Bareva da dođu do Vukovog spomenika. Mi smo veoma ponosni na ovaj posao koji smo uradili. Ja sam zahvalan prvo Železnici Srbije, infrastrukturi i Srbija vozu. Zahvalan sam našem sekretarijatu za javni prevoz, zatim našem preduzeću Beogradski metro i voz, sekretarijatu za saobraćaj i naravno opštinama Barajevo i Lazarevac koji su učestvovali u ovome jer smo obezbedili za građane brz i kvalitetan prevoz. Korišćenje BG Voza je u Bus Plus sistemu, znači oni koji kupuju kartice koriste BG Voz i ne plaća se ništa dodatno, znači nalazi se u sistemu našeg Bus Plusa, odnosno naših mesečnih kartica. Ono što također želim da kažem, za razliku od Barajeva gde se železnička stanica nalazi u centru grada, ovde je železnička stanica u Lazarevcu udaljena oko 2,5 km. Zato smo uveli kružnu autobusku liniju koja poveze autobusku i železničku stanicu. Polaci su saglašeni sa dolascima BG Voza i odlascima, tako da građani, pošto je Lazarevac velika opština, razluđena opština, mogu bez ikakvih problema se prebaciti do autobuske stanice, odatle da autobuskim prevozom putuju prema mestima gde žive. Razgovarali smo sada usput, u međuvremenu pričat ćemo sa železnicom da se otvori i stajalište Veliki Crnjani, koje će onda omogućiti da ljudi iz tog dela mogu direktno da prelaze na voz, da ne moraju da dolaze do Lazarevca. I ono što je takođe važno, omogućit će, to je najbliža veza Ibarskoj magistrali i svi oni ljudi koji žive oko Ibarske magistrale moći će bez problema da koriste BG Voz. U ovom trenutku sa današnjim danom BG Voz ima skoro 170 km linije. To je inače gradska laka železnica. 2013. godine je bilo oko 25 km linije. Naš plan je da širimo naš BG Voz. Mi ćemo uvesti dve nove linije, ali te dve nove linije podrazumevaju izgradnju i tračnica, znači same pruge i kupovinu novih kompozicija. Jedna linija će povezati Makiš sa Karaburmom, a druga linija će povezati od Novog Beograda Surčin, znači centar Surčina, nacionalni stadion i aerodrom Beograd, Nikola Tesla i naravno dalje prema Obrenovcu, znači povezat ćemo u budućnosti u narednih nekoliko godina i Obrenovac i Surčin BG Vozom. Kada to budemo završili, s obzirom da ćemo imati i vezu do Vinče, koja nije duše centar Grodske, od 7 prigradskih opština, 6 prigradskih opština će biti uvezani kroz sistem lake železnice. Mi ćemo našu laku železnicu razvijati nezavisno od metroa, ali će ona kada metro bude sagrađen, sa 42 km metroa i sa preko 250 km lake železnice, odnosno BG Voza, činiti jedinstven sistem i tog časa će Beograd biti nalik drugim velikim gradovima, gde će osnovni sistem prevoza ljudi biti šinski sistem. Beograd je jedini veliki grad u Evropi, ove veličine preko 2 miliona ljudi, čiji je osnovni podsistem autobuski prevoz i taj podsistem nikada ne može da bude, ono naravno jeste kvalitetan, ali nikada ne može da bude efikasan kao što je šinski podsistem, zato što u velikim gradovima postoje gužve u špicevima i onda autobusi ulaze u gužve i gube vozni red, odnosno onaj red po kojem je treba da voze. To ne može da se desi sa železnicom, to ne može da se desi sa metrom, sa tramvajima i zato mi kroz plan generalne regulacije šinskih sistema radimo na širenju tramvajske mreže, na novim projektima za BG Voz, kažem, do Makiša i dalje posle, znači posle Surčin, Obrenovac i na proširenju kapaciteta BG Voza. U ovom trenutku se radi rekonstrukcija pruge, zato BG Voz od Batajnice ide svaki 60 minuta. Kada se 2021. bude završava rekonstrukcija železničke pruge, BG Voz će se vratiti na takto 10 minuta u vršnom času, odnosno 20 minuta van vršnog časa,
a ovde će ići na 15 minuta u vršnom času i 30 minuta van vršnog časa. To će omogućiti da zaista građani Lazarevca i Barajeva mogu da kažu da žive u Beogradu, da imaju brzu i kvalitetnu vezu sa Beogradom. I zato je nama važan ovaj dan. Na kraju, želim da iskoristim priliku da čestitam železničarima njihovu novu godinu. Danas je 15. decembar i malo pre mi je mašinovođa rekao, ja to zaista nisam znao, da je danas železnička nova godina, oni danas prelaze na zimski red vožnje, da oni danas slave novu godinu. Tako da ima i simbolike što smo pokrenuli novu liniju BG voza upravo na železničku novu godinu, jer to su divni ljudi koji rade veliki posao. Ova kompozicija koju smo došli je stara 35 godina, remontovana i pogledajte kako je očuvana i kako je kvalitetna. Zamislite kako će izgledati kad kupimo nove kompozicije, nove vagone, a to porazumemo u okviru projekta širenja BG voza. I na kraju želim da vam kažem još jednu stvar. Danas smo došli vozom, kao što sam rekao, za 63 minuta od centra Beograda do Lazarevca. Ovde u ovim kompozicijama možda sedne 300 ljudi i da stoji 300 ljudi. To je 600 ljudi. Znači, ova jedna kompozicija menja 6 zglobnih autobusa. Onda možete zamisliti šta je prednost vožnje vozom, odnosno metrom, i koliko se ubrzava prevoz i koliko se povećava komfort ljudi. Veliki dan za Lazarevac, veliki dan za Barajevo i veliki dan za Beograd. Pruga ova nije napravljena sada, postojala je ranije, samo je trebalo da postoji malo dobre volje i para da neko drugi pre nas odluči da uvede ovaj voz. Nikom nije padalo na pamet jer oni se voze džipovima, pa im očigledno nije važno kako će da se voze ljudi iz Lazarevca i Barajeva do centra grada. Nove pruge ćemo raditi za širenje mreže, a za ovo je trebalo malo dobre volje, malo želje da se nešto uradi, novca malo više u budžetu da se plati korišćenje BG voza, a mi to sve imamo i zato sam danas posebno srećan i zadovoljan. Predsednik opštine Lazarevac Bojan Sinđelić je zahvalio zameniku gradonačelnika zbog uvođenja nove linije BG voza i istakao da su inicijativu da se uvede ova linija pokrenule opštine Lazarevac i Barajevo na zahtev građana. Pre svega želim da kažem da je to bila nasušna potreba građana opštine Lazarevac. Naime, pre nekog izvesnog vremena ja i gospodin Adamović smo pokrenuli inicijativu na zahtev naših građana i kao što vidite danas je rezultiralo prvim dolaskom BG voza u Lazarevac. Kao što je rekao gospodin Vesić, veliki dan za Lazarevac, veliki dan za Lazarevčane. Mnogi Lazarevčani gravitiraju prema Beogradu i ono što je najvažnije to je da građani opštine Lazarevac su jednako tretirani od gradskih vlasti kao i građani opštine Vračar ili nekih centralnih gradskih opština. To je pre svega važno, pre svega zato što je vlast pokazuje da se jednako odnosi prema građanima u prigradskim delovima grada Beograda kao i oni u centralnim gradskim opštinama. Ističući značaj ove linije, predsjednik opštine Barajevo Slobodan Adamović izrazi uverenje da je ovo korak napred ka cilju da Barajevo i Lazarevac više ne budu kraj Beograda, već njegov početak. Mi smo malo bliži Beogradu, ali ovo je veliki dan i za stanovnike opštine Barajevo i za stanovnike opštine Lazarevac. Mi smo pre dve godine, moj kolega gospodin Sinđelić i ja, podneli zajedničku inicijativu za rešavanje ovog problema i evo danas smo dobili BG voz kroz našu teritoriju. Nadam se da će ovo mnogo doprinijeti stanovnicima i Barajeva i Lazarevca i da ćemo konačno početi da realizujemo onu našu ideju da Barajevo i Lazarevac više ne budu kraj Beograda nego njegov početak. Drago mi je što smo ovde danas svi i posebnu zahvalnost dugujemo gospodinu Vesiću, zameniku gradonačelnika, jer bez njegovog velikog angažmana ne bi se ovo tako brzo realizovalo. Hvala vam svima još jednom. Kako je ovom prilikom rečeno, planovi za širenje linija BG voza su veoma ambiciozni jer će ova laka železnica raditi nezavisno od metroa, ali će jednog dana činiti jedinstven sistem. Sledeća linija koja podrazumeva i gradnju pruge bit će Makiš-Rakovica-Karaburma dužine 14 km, a onda sledi izgradnja linije od Novog Beograda prema Surčinu koja će biti produžena do Obrenovca.